Dobar dan i sa moje strane. Ja sam Jelena Kajganović, takođe ispred grupe za škole, predškolske ustanove i obrazovanje odraslih. Naredni panel se odnosi na samo sprovođenje mobilnosti, pozitivne strane i izazovi. Dakle, verujem da ste do sada, ukoliko niste imali priliku ranije da čujete neki od naših infodana ili radionica, da ste sada već stekli otprilike ideju o tome kako ovi projekti izgledaju kroz sva izlaganja koje su kolege imale do sada. Ono što imamo novitet u ovom panelu je da imamo i predstavnike omladinskih organizacija, tako da mi je jako drago da ćemo čuti i tu stranu priče i verujem da ima takođe drugih omladinskih organizacija koje su se danas prijavile ovde i koje bi mogle, dakle, da čuju ovaj primer dobre prakse koji smo izabrali. Dakle, ne znači da su ovi projekti koje smo danas izabrali dramatično bolji od ostalih ili da nekoga preferiramo, jednostavno, ili jesu, izvinjam se, Kristijanu, da, ovaj, ali u svakom slučaju svako ima da podeli neki deo, dakle, projekta koji je sproveo odlično i zaista smo se trudili da danas to nekako podelimo na delove, tako da, evo, ja bih zaista zamolila da se fokusiramo, dakle, na samu mobilnost i da možda redom kažemo ukratko nešto o tome da li su mobilnosti koje ste sproveli dovele do ishoda koji ste predvideli projektnom prijavom. Dakle, to je ono što mene kao nekog ko kontroliše vaše projekte pre svega zanima. Dakle, da li je to dovelo do svega što ste planirali i ako nije, da li je možda dovelo do nečeg višeg, znači do ishoda koji su obimniji ili pak suprotno. Evo, možemo da krenemo od Kristijana ili od... A, ne, prvo dame imaju prednost, ok. Predstavite slobodno ukratko svoj projekat, tako možemo samo da se zadržimo u ovih 40 minuta koje imamo, tako da samo osnovne informacije. Dobar dan svima, ja sam Aleksandra Petrašinović i dolazim ispred udruženja Bazart. Naš projekat je u prošlom pozivu podržan od strane Evropske komisije i fondacije Tempus i zove se Let's Net, Learning Emancipatory Theater Skills for New European Time. Mi smo okupili mlade iz tri zemlje bivše Jugoslavije, iz Srbije, Hrvatske i Slovenije sastali smo se u Užicu i tamo smo sproveli omladinsku razmenu koja je imala za temu interkulturalna pitanja koje smo obradili kroz dramu. Razmenili smo metodologije tri organizacije, Udruženja Bazart, Teatra Tirena i Društvo Pisarna 4. Imali smo po 10 mladih iz svake države i susreli smo se zapravo mi mlade generacije, sproveli smo to mladi za mlade. Naš tim, zapravo smo nas dve skoro samostalno koordinisale tim projektom od početka do kraja i imale smo naravno podršku starih članova naše organizacije, ali smo vrlo ponosne što smo to tako zajedno sprovele i izgurale uspešno, moram da kažem. To smo radili tako što smo zapravo korak po korak išli po uputstvima i po onome što smo naučili na treninzima koje smo pohađale u organizaciji Fondacije Tempus, od pisanja projekata do uspešnog sprovođenja projekata, i to nam je vrlo značilo, jer smo stvarno gledale da i kroz ta uputstva i kroz iskrenu i otvorenu komunikaciju rešimo sve izazove koje smo imali i koje smo savladavali, da. Naša mobilnost je trajala 8 dana plus 2 dana za putovanje i koncipirana je bila tako da smo 2 dana prikazivali našu metodologiju, 2 dana su kolege iz, po 2 dana su naše kolege iz partnerskih organizacija prikazivali svoje metodologije i to smo razmenjivali kroz kreativni dramski proces na koji smo se kasnije fokusirali i iz kog je izašao jedan performans koji smo izveli na gradskom trgu u Užicu i bilo nam je jako značajno što smo se zapravo i u grupi, a i kasnije sa sugrađanima u
toj sredini u kojoj smo radili, zapravo smo dekonstruisali stereotipe i predrasude koji prosto krase to naše konfliktno područje. I bilo nam je jako značajno da taj performans koji je izveden na trgu bude nekako gledalo celokupnog našeg rada i mislimo da smo u tome uspeli. Sad ne znam, toliko projektu, a mi imamo dosta tako prednost, tačnije pozitivnih strana i izazova s kojima smo se susretali, ali pretpostavljam da možemo. Možemo to i malo kasnije. Znači, ono što je bitno je da na kraju projekta, kada se ta mobilnost završila, vi ste imali utisak da je ono što ste obećali projektnom prijavom ostvareno u stvari. Dakle, vaš cilj je u principu ostvaren. I vrlo smo ponosni što se nakon projekta, evo, i čak i u ovom trenutku, mladi koji su se upoznali i koji su naučili mnoštvo stvari tokom razmene i dan danas rade zajedno. Trenutno su kolege u Ljubljani i rade na nekom drugom performansu. Kolega iz Srbije je otišao pre koji mesec u Celje da zajedno sa kolegom iz Slovenije uradi jednu predstavu zajedno i ne znam, svi su dolazili na izvođenja te predstave i vrlo smo ponosni na to zato što mislimo da je to nekako odraz svega što smo zapravo želeli da ostvarimo. Upravo tako, odlično. To je zaista dobro čuti i to je negde i poenta ovih projekata. Dakle, ovo jeste drugačiji tip projekata od onih koje smo, znači, uglavnom predstavljali. Većina vas je škola, tako da ovi projekti nisu, dakle, ne odnose se na vas, ali ta negde kulturološka razmena je takođe nešto što se kroz ove projekte, dakle, provlači sve vreme. Bez obzira da li idete na kurs, na job shadowing, da li šta god da radite, kulturološka razmena i ono što proizilazi na ovaj način iz takvih projekata je zaista nešto što je suština Erasmus Plusa. Ako možemo dalje da predstavimo, dakle, šta je bilo nešto što ste očekivali, a šta je ono što ste na kraju ostvarili? Dobar dan, ja dolazim iz Mladih istraživača Srbije. Mi smo organizacija koja postoji već 40 godina, tako da smo u programu za mlade Evropske komisije koji se zvao još Evropski volonterski servis, pa mladi, pa mladi u akciji, pa sad Erasmus Plus imali dosta iskustva sa ovim programom. Ostalo mi je to pitanje koje je postavila Marija Filipović-Žegović na početku, da li da dubimo, odnosno da li je to program u kom organizacije civilnog društva iz Srbije pronalaze sebe i svoje prioritete i to je definitivno jedno pitanje na koje mi već 15 godina čekamo da damo odgovor da, naravno, da treba da postavimo svoje prioritete i da se usmerimo ovim programom. Što se tiče omladinske komponente Fondacije Tempus, mi smo imali tu čast i sreću, privilegiju da imamo dva odobrena projekta, jedan prošle godine i jedan ove godine, pa su specifični po tome što je jedan bio program omladinske razmene, a drugi koji tek prestoji u avgustu je trening neformalnog obrazovanja. Sad na pitanje da li smo zadovoljni efektom, to se različito meri kad su omladinske razmene u pitanju ili treninzi neformalnog obrazovanja, jer se omladinske razmene obraćaju mladim ljudima, mladim učesnicima kod kojih se uticaj te aktivnosti vidi mnogo kasnije, dok je trening neformalnog obrazovanja usmeren omladinskim radnicima i onima, znači, koji se bave mladima, te je mnogo lakše pratiti njihovo angažovanje i stečene kompetencije tokom treninga neformalnog obrazovanja. Omladinski sektor jeste negde sektor koji je puno iskusniji, da kažem, od naših škola što se tiče pisanja projekata, sprovođenja projekata i zaista ima mnogo, mnogo toga što može da se nauči. Dakle, iz tog razloga i imamo negde ovakve skupove zajednički, iako se možda ove teme sve ne odnose na vas jednako, jako je važno da razmenjujete iskustva i da ostajete u kontaktu iz prostog razloga što ćete, recimo, kroz
K2 projekte moći da sarađujete sa bilo kojom vrstom institucija. Dakle, od ZU-ova, preko NGO-ova, do svih mogućih organizacija koje su vam korisne za tu vrstu projekta. Dakle, iz tog razloga je važno da se povežete i da možda nešto naučite od svojih kolega koji su eto 15 godina već u programu i isprovode ovakve projekte. Iako nisu identični, oni negde imaju sličnu ideju iza sebe. Evo, ako možemo, Tijanu Bogovac, naš projekat koji je završio na prvom mestu prošle godine, ona iz preškolske ustanove, da pitamo, dakle, da li je mobilnost zapravo odgovorila na vaše potrebe koje ste definisali Evropskim razvojnim planom? Jeste, upravo zbog dobrog planiranja. Mobilnost je prosto jedan segment projekta. U našem slučaju, s obzirom da dolazim iz predškolske ustanove Čukarica i možda nije toliko praktično vidljivo kao u nekom prethodnom primjeru danas, gde možete da tokom boravka ili job shadowinga nečemu prisustvujete, to posle nekako direktno primenite. Mi smo imali malo cilj koji je u tom smislu neuhvatljiviji direktno, a to je da malo dečiju perspektivu više uključimo u svoju praksu, takođe da razvijemo kompetencije svojih kolega, interkulturalnost, jezičke kompetencije, kompetencije IKT i zaista svaki od ovih segmenta je i u samoj mobilnosti bio prisutan. Tako da ono što je samu mobilnost činilo i tako uspešnom jeste upravo dobro planiranje. Mobilnost sama po sebi za nas, obzirom da smo išli na kurs u Göteborg na fakultet za obrazovanje vaspitača i učitelja tamo, boravili smo 7 dana i imali smo priliku da čujemo upravo najaktuelnija saznanja istraživača koji obučavaju praktičare u Švedskoj na temu kako tu tananu vezu između igre i učenja negovati. Ono što je naš izazov sada jeste da nakon ove mobilnosti, dobra vest je i to što smo imali tada priliku da prisustvujemo i 2 različite vrtića, tako da to je bilo jedno bogato iskustvo, čitali smo literaturu i dalje nastavljamo da je čitamo, ali ono što je sad sledi i pravi istraživački proces za nas jeste da to primenimo, a da ne prilepimo kod nas, a to znači da zaista istražujemo na koji način možemo našu praksu da blago korigujemo, tako da veći prostor ostavi za decu. Dakle, da imamo više škola ovde čim se ovako odreaguje, znači bliskije je prosto. Drago mi je da čujem tako nešto, zato što je jako važno takođe i nama da naglasimo da su ova iskustva, znači upravo ono što ste rekli, mobilnost nije suština ovog projekta. Dakle, sam odlazak je samo odlazak, to je jedna od faza kojih ima više. Iz tog razloga ćemo mi dosta pažnje obratiti i kada pregledamo vaše projekte, znači kada ocenjivači gledaju vaše prijave i kasnije kada mi idemo u monitoringe, mi ćemo dosta pažnje obratiti i pripremi o kojoj smo razgovarali već i diseminaciji i tome kako ste zapravo primenili ono što ste naučili, čuli, videli i tako dalje. Evo sad možemo Kristijana da pitamo kako, dakle, škola za osnovno obrazovanje odraslih. Oni su imali projekat koji se bavi obrazovanjem odraslih, dakle od one 3 kategorije. Vidjet ćemo i na kraju kada budemo predstavljali novi poziv kako da razlikujete i kako da se prepoznate gde biste mogli da se prijavite, ukoliko, kažem, niste prisustvovali našim infodanima, jer ovo već ponavljamo neke 2 godine kao papagaj i nama se čini da je vrlo logično, ali ako neko čuje prvi put, nije baš siguran u koju kategoriju spada, da li se deli po temama ili po tipu institucije, sve ćemo to da prođemo na kraju. Ali evo, Kristijan bi mogao da kaže kako je mobilnost uticala na rad u njihovoj školi. Pa, prvo da pozdravim sve. Naša mobilnost je uključivala odlazak 6 članova nastavnog i nenastavnog osoblja na jedan kurs. U pitanju je soft skills, verujem da svi znate šta je to, to su meke veštine koje su tražene sada na tržištu rada, ali nisu obuhvaćene formalnim obrazovanjem. Spadi u neko neformalno obrazovanje i one se neće naći ni u jednoj školi u kurikulumu, međutim, traže se na tržištu rada. Ono što je bitnije je da iz mobilnosti, sem diseminacije i sem samog odlaska, nije bitno da se to odradi. Mnogo je interesantnije uzeti neki trajni proizvod toga. I ono što smo mi stekli
su sertifikati da smo prošli te kurseve, koje mi sad imamo pravo da dalje sprovodimo. I to smo videli da i na svim sledećim mobilnostima možemo tako nešto ponesemo. Tako da mobilnost i odnosno benefiti mobilnosti se ne završavaju samo mobilnošću, nego onim što vi ponesete odatle. Bilo da je to iskustvo, ali to može da bude čak i neki novi program, neki novi način na koji vi možete da radite unutar vaše ustanove, kakva god ona bila. I naša prva mobilnost ne samo da je ostvarila sve ciljeve koje smo planirali, nego je i imala mnogo više benefita nego što smo očekivali, jer smo gostovali kod Pučkog učilišta Andragog u Osijeku, koja je isto škola za odrasle, samo privatna. I uspeli smo da uhvatimo tu evropsku dimenziju koja nam toliko fali u ovoj zemlji. Jer mi kao škola za odrasle teško možemo da motivišemo naše polaznike zašto oni da završe osnovnu školu. Šta će oni da rade posle toga, je li tako? Fali nam taj konačni deo. E, oni u Hrvatskoj to imaju i sada smo na neki način naučili neke stvari od toga. Druga stvar, sasvim slučajno smo se povezali sa ekonomskom školom koja je pre nas prezentovala svoju mobilnost u Slovačkoj i videli smo da recimo postoji izuzetna saradnja sa učenicima ekonomske škole koji ima soft skills, veoma trebaju i čak postoji neki preklopi sa njihovim postojećim predmetima. Tako da je moj savjet svima, bez obzira na to u kojem su sektoru, je da ne gledaju na ovo samo kao mobilnost, da idu u goste i da odrade to i nije diseminacija kraj, nego možete zaista da ponesete neke vredne programe, vredne iskustva, neke nove veštine koje posle možete da koristite ovde. I na kraju mi smo zamislili K1 mobilnost da nam bude škola za K2, pošto se koriste isti alati, da naučimo šta je mobility plus, šta je pale, jer mi smo samo entuzijasti, laici, nismo znali kako se koristi sve to, e-twinning i tako dalje. Vežbali smo na ovome zato što je projekat manjeg obima, sad smo spremni za K2 i to je zapravo naš cilj. To je odlično čuti. To je negde i nama cilj, dakle da se vi sa vremenom razvijate dovoljno da možete da idete na sve kompleksnije i kompleksnije projekte. K2, kao što verovatno znate, su kompleksniji projekti gde postoji neki intelektualni proizvod na kraju, dakle nije samo mobilnost, već radite na nečemu i zadržavate to nešto, dakle tu metodu, kurs, šta god da ste razvijali. Pričam opet, kažem, samo za škole. Ali upravo to što ste rekli, dakle, priprema za K2 i ono što ste vi radili u K1 projektima ove godine, mi smo imali internu šalu da smo i mi i vi da smo pioniri u ovim projektima, jer zaista i nama je bio prvi ciklus i to je bilo negde iskustvo učenja i za nas i za vas. Tako da se zaista nadamo da sa ovako dobrim iskustvima možete samo da napredujete. I ono što je jako važno, što želimo da naglasimo, to je da delite to sa svojim kolegama onako kao što ste vi delili sa ekonomskom školom. Dakle, pojavljivaće se razne organizacije, razne ponude. Ono što treba da znate to je da možete uvek da se obratite svojim kolegama od prethodnih godina i da se obratite nama i da je to sve besplatno. Dakle, ono što moramo da naglasimo i što smo stavili i na sajt, pojavljivaće se raznorazne i agencije, organizacije i tako dalje. Sva podrška koju mi pružamo, dakle, pošto smo mi donator, je besplatna i sa naše strane, a u slučaju drugih organizacija, škola ili čega god, bi takođe trebalo da bude na taj način organizovane. Sad, kao što znamo, ništa od ovoga ne ide potpuno glatko i onako sve kako je planirano. Ja znam za naš sektor da ima dosta štucavica i oko toga kako će se odsustvo rešiti i oko toga da li će, ne znam, kolektiv prihvatiti to na dobar način. Tako da li možete sa nama da podelite? Mi naravno znamo neke od problema, ali ako biste mogli da podelite sa nama najveće izazove sa kojima ste se suočili i kako ste ih rešili, pogotovo me zanima za omladinski sektor, zašto nisam, dakle, iz tog sektora. Ali možemo sad sa ove strane da krenemo. Mobilnost sama je protekla veoma glatko i po planu, zato što mi nismo išli daleko, išli smo u Osijek, tako da jezičke komponente nije bilo, jer to je srpsko-hrvatski, jel tako? I drugi razlog je naravno zato što sam ja smarao Jelenu beskonačno dok nismo došli do Tančina, tako da slobodno se uvek osloniti na vašeg koordinatora
i ovom prilikom bih hteo da vas sve pozovem da sa, ako imate neka pitanja koja su vam interesantna u vezi sa našim projektom, slobodno se obratite nama, mi smo na e-tweeningu, e-pale, svugde nas možete pronaći, tako da rado ćemo podijeliti sa vama i materijal i sve ostalo. Već je sve na e-tweeningu, tako da stojimo vam i mi tu na raspolaganju, zato što znamo kako je biti početnik, nije lako. Jedna, eto, mala štucavica na koju smo naišli je da se pravno lice, odnosno sam naziv Pučkog učilišta, promenio. Mi smo u naše... Morate shvatiti, projekat je živa stvar. Vi pišete projekat godinu dana pre nego što ćete ga realizovati i on traje, recimo, još godinu dana. Tu svašta može da se desi. Može da ode pod stečaj, može da se promeni, može da se desi gomila stvari. To nije, to ne mora da znači kraj projekta. Znači, u komunikaciji sa vašim koordinatorom i sa Tempusom vi možete da nađete načine da umjesto problema vidite rešenja. To je isto nešto što smo počeli da učimo provodeći ovaj projekat, da ne vidimo probleme, vidimo samo prilike za učenje i za razvoj. Tako da, to je to. Promenio se naziv naše domaćinske ustanove, ali sve ostalo drugo isto, tako da to je, ali mogle da se promeni recimo i tip načina koja je ona osnovana ili kako se vodi, da li je deo ili ovako, onaka. Takve stvari se dešavaju. Kažem, projekat je živa stvar i to što ste vi napisali u projektnoj prijavi ne mora baš doslovce da bude i moguće da se nešto proveri, promeni, to nije kraj projekta. Tako da slobodno budite u stalnoj komunikaciji sa vašim koordinatorima i sigurno ćete naći rešenje. Da, ovaj, samo hoću da kažem da je ovaj deo posebno bitan. Ovaj, smarao sam Jelenu za sve što treba. Zaista smarajte svoje savjetnike za sve što je potrebno. Znači, za sve one koji su došli ovde i dobili projekat ove godine, imaćete i koordinativni sastanak sa nama i zaista svojim savjetnicima možete se obratiti za svaki problem. Nikome nije u interesu da se projekat završi, da vi vraćate novac, znači svaki problem na koji nađete, a bilo je, ne znam, promena kursa, bilo je raznoraznih promena tokom, promene ciljeva tokom projekta, znači moramo da vidimo zajedno kako to rešavamo i koje je najbolje rešenje koje ne oštećuje kvalitet projekta. Znači, na kraju dana je samo to važno. Sve ostalo može da se reši. Tako da, zaista, za svaku sitnicu koja vam je potrebna i za vas kojima još uvek nisu odobreni projekte, nadamo se bit će, ovaj, vaši savjetnici su tu za vas u svakom momentu. Znači, 5 mailova dnevno i to je sve u redu, mi smo zbog toga tu. Ove, što se tiče izazova, ja sam imala stvarno problem da se pripremam danas u tom delu, zato što stvarno zbog tako dobrog plana i posebno zbog dobrog tima, jako je bitno ko ođe u tim i ako svako u timu odredi svoj deo posla, onda stvarno izazov može da bude samo ono što ide neplanirano. U našem slučaju to je stvarno bio let avionom koji je drugi po redu u avion, mislim, prosto zbog neke organizacije na aerodromu kompleksne tog dana smo omašili pa smo čekali tamo 8 sati i tako. Tako da je to bila jedna zanimljivost i nešto što je ispalo na kraju da je kao izazov. Sve ostalo je zaista bilo onako kako smo napisali od A do Š. I u tom smislu finansijski segment našeg rada ili celog, to je zaista kompleksan deo, to je naša saradnica za finansijske poslove predškolske ustanove toliko lepo vodila da smo mi elegantno nastupali i kretali se i nismo mogli da brinemo o tom delu. Ono što bih ja volila da kažem, bez obzira što je deo u kome pričamo sada o izazovima, ja bih o ovim dobitima koje nisu možda bile očekivane, a to je da smo prisustvovali tamo dva jako interesantna vrtića, što nismo mogli da pretpostavimo, da su nas oni vodili po njihovom izboru. Ove, i sad smo imali priliku da vidimo neki novi model koji se zove Adventure Pedagogija, Pedagogy, i to je nešto što nam je sada pobudilo interesovanje da dalje istražujemo. Takođe, komunikacija između vaspitača naših i onih tamo je produbljena. Mi smo odavde odneli dečije crteže i sad i ta komunikacija je ostala tako živa. Deca odande šalju ove, svoje neke produkte mi ove, odavde, tako da to stvarno nismo predvideli. To je zaista odlično i ono što mi naglašavamo uvek je da nećete izaći samo sa onim kompetencijama koje ste planirali, nego prosto vas projekat natera da, na primjer, ukoliko niste imali ikakve kompetencije, da ih razvijete. Znači, mobility tool mora da se popuni, korisnički prostor mora da se popuni,
sadržajima koje ste radili, jer mi drugačije nemamo uvid u to što radite. Znači, sve ono što ide uz projekat, prosto mora, nateraće vas da naučite. Ono što su dobre strane, to je da zaista većini sa kojima smo razgovarali ostanu partnerstva i ostanu kontakti. I to je nešto što je jako važno za ubuduće. Sad da vidimo ovaj omladinski sektor, specijalno mi je drago da čujem šta tamo može sve da krene, pošto naše probleme znamo, ali me zanima. Pa, za početak, omladinska komponenta ima tu specifičnost što su u pitanju dolazne mobilnosti. Do sada smo imali sve primere gde grupe učenika i nastavnika putuju negde u studijske posete ili na druge projekte, a omladinske organizacije imaju taj interesantan jedan deo koji nosi svoje izazove, a to je da mi primamo, možemo budemo domaćini jedne mobilnosti, tako da smo mi u oba slučaja domaćini mobilnosti. A sad zamislite omladinsku razmenu koja podrazumeva četiri grupe mladih ljudi od minimum četiri učesnika koji dolaze sa jednim koordinatorom, znači koji dolaze iz četiri različite zemlje i dve nedelje treba da provedu zajedno, a da pritom ne bi trebalo da bude sve organizovano od strane nas, organizatora, nego oni treba aktivno da učestvuju u formiranju tog sadržaja. Sad, to je jedna potpuno drugačija stvar u odnosu na programe koji su ovde bili prezentovani, ali je jako, jako značajna, zato što mladi time stiču kroz iskustvo jako vredne životne veštine, a da ne govorimo o interkulturnom učenju koje dobijaju. Možda bi izdvojila tri velika izazova. Jedan je kako doći do mladih sa smanjenim mogućnostima, kada su omladinske razmene u pitanju, i mi tu imamo jako lep primer saradnje upravo sa školama, gde smo želeli da na mobilnost dovedemo mlade koji su iz ruralnih sredina, koje inače nemaju možda mogućnosti ili nisu imali prilike ili informacija da budu u jednoj međunarodnoj grupi, bilo u Srbiji ili u inostranstvu, tako da su nam razredne starešine pomogle, na primjer, u Bajinoj Bašti, u Knjaževcu, da dođemo do onih mladih ljudi koji su i u predgrađu tih jeseti. Tako da im je baš bio prvi izazov, jel da, da učestvuju u jednoj takvoj mobilnosti. Pa sad zamislite jednu devojku iz sela pored Knjažica, koja nikad nije otišla do Beograda, a treba da bude u međunarodnoj grupi sa svojim vršnjacima koji dve nedelje, i da plus govori engleski, i da učestvuje aktivno u proizvodnji tog sadržaja. Da, to je jedan ovako lep izazov, a onda na sve to dodajte stereotipe, predrasude koje svi imamo i kako se sa njima boriti. A sad, olakšavajuće okolnosti je kada su aktivnosti organizovane tako da ako idete u mobilnost i inostranstvo, imate domaćina koji je to dobro organizovao i pokrio sve ove aspekte, ali neorganizovano slobodno vreme je isto tako jako bitno. Kada se, naročito mladi ljudi na jednoj omladinskoj razmeni, ali na bilo kom programu mobilnosti, imaju mogućnost da zaista dođu u kontakt oni sami sa onim što je njima bitno. Tako da se vrlo često jedan od velikih izazova omladinskih razmena i generalno mobilnosti mladih, međunarodnih mobilnosti mladih, je taj da se vrate u svoju zemlju sa više predrasuda nego sa onim kojima su krenuli, a to delimično može da se desi ulogom organizatora, odnosno lidera koji planiraju interkulturno učenje na taj način da učesnicima, naročito mladim učesnicima, ne bude jedini prikaz njihove kulture
nacionalni prikaz, nego da ih nekako otvore za druge prikaze kulture. To je jedan od velikih izazova međunarodnih mobilnosti. A treći je umreženo sa partnerima. Pouzdani partneri su i nepouzdani partneri, ovo mogu da budu veliko bogatstvo, ali i veliko prokletstvo, upravo zato što se projekti planiraju godinu dana ranije. Pouzdanost partnera je jako bitna. Mi na mobilnosti koju očekujemo u avgustu imamo 10 partnera, odnosno 9 i mi smo 10 kao domaćin. I sa svima njima smo sa nekima skoro i u svakodnevnom kontaktu kroz drugi naš međunarodni program, tako da bih ja negde podvukla naročito da je sklapanje dugoročnih partnerstava i solidnih, pouzdanih partnerstava jako bitno za Erasmus Plus program. Nemam šta da dodam na ovo, ovo je sve toliko sveobuhvatan pristup, zaista. Samo, možda samo da kažem da recimo u našem sektoru smo videli jako malo uključivanja mladih sa smanjenim mogućnostima. Dakle, kod nas nema te mobilnosti učenika osim u VET-u, ali u VET-u smo videli jako mali, da kažem, napor da se uključe učenici sa smanjenim mogućnostima. Kroz K2 će biti moguća i mobilnost učenika. Tako da to je nešto što bismo zaista ohrabrili da razmišljate u tom smeru i da prosto znate da će to negde i u glavama ocenjivača prosto imati mali plus ukoliko ste se potrudili da negde to inkorporirate u svoj projekat. Tako da hvala što ste to pomenuli, to bi mi recimo izmaklo. I za kraj ove naše mlade koleginice. Evo ja da se predstavim, ja sam Ana Barbara Kovačević i zajedno sa koleginicom sam sprovodila projekat Let's Net. Mi smo imali dosta izazova stvari i ponosni smo na njih i negde smo ih sve, mislim, manje više uspešno savladali. Imali smo izazove od samog pozivanja i selekcije učesnika, kako da uskladimo da termin odgovara svima jer su to uglavnom studenti, pa smo nekako uspeli tu da nađemo rešenje i zajednički termin, onda se dogodilo da su recimo u Zagrebu promenili ispitni rok, termin ispitnog roka. Tu nam je dosta značilo to što smo u pripremi vodili računa o tome da svaka organizacija ima neki rezervni tim učesnika koji bi u tako nekom slučaju uskočio. Naravno da je opet došlo do otkazivanja u zadnji čas jer je postao, ne znam, smrtni slučaj, šef na poslu ipak ne da i tako dalje. No na kraju smo ipak imali 29 od predviđenih 30 učesnika i to je ispalo super. Nakon toga smo imali, ajde da kažem, možda nepredviđeni izazov, a to je reakcija okoline na naše učesnike, koja je prvo bila onako izrazito prijatna i svi smo dobrodošli. E, onda su krenuli pitanja što baš iz Hrvatske, mislim, ajde Slovenci, okej, okay, kao šta će vam Hrvati ovde? I okej, okay, smo se negde uspešno izneli na kraj, prosto već smo do tada imali dosta snažnu podršku i prijateljstvo u okviru naše grupe i nismo dopuštali da ti spoljni utjecaji remete tu atmosferu. Onda su krenule reakcije na gej osobe, pa šta će nam tu ti, pa dobro, i to je prošlo okej, okay, bez nekih većih konflikata, jer smo negde, bilo nam je važno da naši učesnici osete podršku od strane samih tim lidera, koordinatora, organizatora, i tako je i bilo. Doživjeli smo moment da ono što smo prethodno dogovorili u Užicu, pošto nismo držali u Beogradu odakle dolazimo, ono što smo prethodno dogovorili što se tiče, ne znam, ishrane, smeške i tako dalje, da ne mora baš nužno da bude ono što će nas sačekati u realnosti. Pa recimo po pitanju hrane, oni su rekli da nikakav problem, nisu ni vegetarijanci, ni posebna ishrana, sve je to super. Na kraju smo dobili to da su nam vegetarijanci dobijali za ručak, recimo, pirinač i pire krompir. Pa kažu, birajte šta vam je glavno, šta vam je dodatno jelo, ali kao to je to, vegetarijansko je. Tako, imali smo, da, susreli smo se s tim da recimo mi smo se dogovorili sa medijima, ne znam, trebalo je da naš performans bude najavljen putem radija, putem televizije, putem novina, i tu smo kao naučili da nije dovoljno to što smo se mi dogovorili, nego da je neophodno da se zapravo taj dogovor preispituje i da li je on siguran i da li je pouzdan i tako dalje. Što znači da negde, kao koliko god bila dobra priprema, neophodno je, nema opuštanja tokom same razmene. I konkretno nas dve smo se negde zaletele s tim da mi možemo sve, imamo puno entuzijazma, dobro smo se pripremili, pa onda možemo da vodimo i koordinaciju i logistiku i da vodimo trenerski deo,
i da učestvujemo u programu i da budemo lideri i sve mi to možemo, jedno smo tamo shvatili da to baš i nije najpametnije rešenje, tako to nam je nauk za sledeći put, mada smo izveli to kako treba. I na kraju smo imali, ajde neću kažem izazov, ali sa izveštajem, iako smo planirali da čim se vratimo mi ćemo sesti i odmah ćemo to sve da napišemo, imamo sve beleške i sve znamo šta ide u njega, onda se to nekako oteglo jer smo, ne znam, izdavali, slali od pasove i tako dalje, dolazili su nam u posetu Hrvati i Slovenci, išli smo mi koje kuda i na kraju smo ipak krenuli da pišemo relativno kasno, pa je to predlog i preporuka svima da je najbolje pisati izveštaj odmah nakon, jer će se desiti da su potrebne određene dopune ili da se tehnički neke stvari promene i ja mislim da je to to. Odlično, hvala puno. Ovo je jedan ovako odličan pregled svega što može da krene naopako, vama baš nije bilo lako, ali to je zaista nešto što treba naglasiti. Dakle, mobilnosti će se pomerati, partneri će možda odustajati, kursevi će biti otkazani, sad u omladinskom sektoru, eto, ispitni rok će se pomeriti. Prosto takve stvari su prirodne, normalne, vi planirate nešto godinu dana unapred, tako da zamislite šta sve može da se promeni u godinu dana. Neko zatrudni, neko ode, neko ne može, neko... Znači, to je sve moguće i nije ništa strašno. Bitno je da vi u startu imate, i to je ono što naglašavamo mnogo puta, probajte da imate plan B i probajte da ne preuzmu celu stvar, recimo, dve osobe u instituciji. Samo ako možemo se čujemo. Vama treba računovođa, vama treba direktor ili ko je već glavni u organizaciji, treba vam neko ko se bavi pravnim stvarima, znači treba vam ceo kolektiv iza vas. Bez obzira da li je omladinska organizacija ili je škola ogromna od 1800 učenika, treba vam zaista ceo kolektiv i mora da bude unapred najavljeno da se bavite nečim novim, da računovođa zna da će mu to biti dodatni posao, da vidite kako ćete to da rešite, da ne bude recimo u sred mobilnosti, pa znate šta, mi nismo razmišljali ko će da nam vodi financije. Mislim, morate unapred da razmišljate ko će voditi financije, ko će šta raditi, ko će ići, ko će pratiti učenike, da li će neko kontaktirati učesnike, ko će da piše izveštaje sa svega kad se budete vratili, da se ne ostavi sve za poslednji moment. To su sve neke stvari koje treba predvideti. Ono što je, to sam zaboravila Tijana, izvinjavam se, ono što je Tijana naglasila, zaista dobro planiranje je ključ svega. Pa ako stvari krenu da se menjaju, vi opet imate negde plan B, imate nas na raspolaganju i na kraju sve ispadne kako treba. Ako, da, samo bih da dodam da sve da može da se promeni, ali da je jako bitno da vrednosti koje zastupamo tokom sprovođenja svega ovoga se ne menjaju i nama je jako bilo bitno, pošto smo imali skoro 20 učesnika koji su se prvi put susreli sa ovako nečim, da na njih prenesemo taj entuzijazam i to interesovanje i oni su svi, mislim svi su želeli, držao ih je taj entuzijazam odmah posle razmene, ali sada nas svi pitaju kako da pišu projekat, da li smo zainteresovani da im mi budemo podrška i sa tim mislim da smo zapravo stvarno uradili pravu stvar. Upravo tako i ono što karakteriše dobar projekat i znači nekoga ko vodi projekat, dobro vođstvo projekta, ide u nedostatku bolje reči trenutno, je upravo to da se kad naiđu takvi izazovi, znate kako da se sa njima susretnete, znate koga da kontaktirate, koga da pitate, da naučite nešto iz svojih grešaka i da na kraju to sve bude na kraju kako treba. Ja ne znam da li imamo vremena za pitanje, da li imamo pitanja? Recite. To je dobro pitanje. Dakle, oni koji vrše monitoring projekta smo mi, ali oni koji vrši evaluaciju projekta ste vi. Dakle, vi sami radite, tako je, samo procenu svog projekta. Probajte da nađete još nekoga, dakle, nekog spolja ko bi mogao da evaluira. Recimo, ako je u pitanju škola, pitaćete učenike da li im se dopada nova metoda. Ako su u pitanju omladinski radnici, pitajte svoju grupu da li su nešto novo naučili. Dakle, trebaju vam evaluacije, treba vam neki papir na kraju, jer mi ćemo zaista i to gledati, a i ocenjivači će gledati
da li ste isplanirali dobro da uradite svoju evaluaciju?